Gospodin. Dobar dan, još jednom dobrodošli na CSR Srbija 2017, konferencija u Color Media Communication i magazin Diplomacy and Commerce. Već treću godinu za redom organizuju konferenciju posvećenu društveno-odgovornom poslovanju. Na ovogodišnjoj konferenciji govorit će se o razvoju održivih preduzeća, o liderima globalne održivosti u svetu i kod nas, savremenom konceptu upravljanja ljudskim resursima i primjerima dobre prakse u zemlji, ali i u inostranstvu. Saznaćemo i koji su doprinosi srpske kompanije o ostvarivanju ciljeva održivog razvoja Ujedinjenih nacija, kako je to održivo i odgovorno poslovanje, kao i da li je održivost strateška prednost kompanija. Kao i na svim konferencijama u organizaciji Color Media Communications, vaše pitanja možete postaviti na Twitteru sa hashtagom CSR Srbija 2017, sve spojeno. Tokom sva četiri panela publika će imati priliku da se izjasni putem tablet anketa, čije ćemo rezultate videti na kraju svake panel diskusije na video golu. Tokom sva četiri panela, da to sam već kazala, pročitala sam opet istu rečenicu. Ukoliko želite da stupite u kontakt sa nekim od učesnika konferencije, pišite nam na mail adresu koju vidite na ekranu networking@color.rs i mi ćemo vas povezati sa panelistom kome želite da postavite vaše pitanje. Dame i gospodo, imam tu čast i zadovoljstvo da predstavim gospodina koji će otvoriti ovu konferenciju, Mišela Selo, direktor UNICEF-a u Srbiji. Gospodine Selo, izvolite.